Čekaj. Porukica. Jebote, opet ovaj parking servis. Neće, nevjerovatno, slušaš ti? Slušam, ali možete samo malo da se umirite? Nevjerovatna stvar kako me neka jeza prođe kad dobijem ovu poruku od parkinga. Ne znam zašto, imam ja para, mislim, ovo mi je državni telefon, mogu da mu platim do nove godine. Ali što me prođe jeza, imam neku fobiju od njih, ko da mi nešto posmatraju, ko da mi jašu za vratom, jebote, ne znam šta je to. Ajde, slikaj to brže. Otključavate ova vrata sa ključem imaginacije. Iza njih je druga dimenzija. Dimenzija zvuka, dimenzija vida, dimenzija misli. Krećete se kroz prostor između senki i stvarnosti. Upravo ste prešli u parking zonu. Postoji peta dimenzija koja nije poznata čoveku. To je dimenzija velika kao kosmos i beskonačna kao večnost. Prostor između svetla i senke, između nauke i sujeverja. Prostor između čovekovih strahova i čovekovog znanja. To je dimenzija mašte, dimenzija koju zovemo zona parkinga. Rajko Trtica, poštanski službenik. Njegov život je prosečan život prosečnog čoveka prosečne zemlje u tranziciji na početku 21. veka. Rajko nije ni svestan da će izlaskom iz sopstvene zgrade ući u jednu potpuno novu dimenziju. Njegova sljedeća stanica bit će zona parkinga. Ma ništa, čekam Rajko da dođemo, popijemo kafu. Sad ceo nam pišem neke radne liste u ovu poslu. Ajde, doćemo mi posle do tebe da popijemo jednu kafu, evo ga Rajko, pa smo da idemo. Važi. Ajde, sad da nađem kuvano. Čekam. Šta? Ovdje dovolite doplatne parking karte na mom stolu, šta je ovo čovječ? To neka šala, šta? Pa si platio parking mesto za sedenje? Mislim na poslu ovo. Kako parking mesto za sedenje na poslu? Otkad se to plaća, čovječ? Kako otkad se plaća? Mi svake godine platimo za celu godinu. Firma nam plaća, čovječe. To vi mene zajebalo. Šta ti nisi uzeo ove godine? Pa nisam uzeo otkad se to plaća, čovječe. A šta si ti s Marsa pao? Šta se praviš naivan, čovječe? Plaća se parking mesto za sedenje, bre. Šta sad ja da radim, čovječe? Pogledaj ove kazne. To moraš da platiš, da izmiriš do kog datuma, šta kaže? Znaš kako ćeš? Šta je ovo? Jel ti imaš nešto one boračke penzije od Ćale? Imam nešto. Pa trebao bi možda to da uzmeš i da završiš ovo da izmiriš. Ali ja neću da plaćam, milo je. Neću da plaćam. Moraš da plaćaš, čovječe. Hoćeš da ti zatvore kole? Jel to hoćeš? Hoćeš da ti plombiraju vrata? Jel to hoćeš? Pa neću. Hoćeš da ti zavare stolicu za zemlju? Pa neću, milo, ja ovo ne mogu da plaćam. Dobar dan. Dobar dan, šefe. Ja sam. Milo, možete samo na 2 minuta da nas ostavite, molim vas. Samo 2 minuta. Naravno, šefe. Ok. Hvala. Videli za mog sina, ono što smo se dogovarali da dođe? Samo 2 minuta. Da. Ako ste videli, samo da mi kažete za sina. Da. Ja ću vas ostaviti nasamo, možemo posle kafiću da popijemo. Da, dobro. Kako ste? Ne, nisam baš nešto, dobijam te parking kazne, ne znam o čemu se radi. Da. Pa baš sam tome teo da pričam, samo odmah da vam kažem stvari koje ću vam reći, neće biti prijatne. Nije do mene, znači sa najviših instanci dolaze. Mislim, moram to reći. Direktor parking servisa je zvao našeg direktora i sve je otišlo na upravni odbor. Mislim, ne znam šta da vam kažem, upravni odbor je odlučio da vam prekine radni odnos. Šta? Radni odnos će biti prekinut. Kako prekidanje radnog odnosa, o čemu pričate? Ja dobijam te parking kazne, ne znam odakle stižu. Odjednom se sve plaća, Ja ću vam, nije do mene, Rajko, znate, evo, ovo je stiglo iz parking servisa, 2000 neplaćenih doplatnih karata. Ali za šta? Šta da vam kažem? Pobogu čoveče, pa to se ne plaća. Jutros, od sinoć kad sam zaspao, nije se plaćalo. Ja ne znam gde ste vi bili prošle 2 godine, ali vi imate 120 doplatnih karata za parking mesto za stolom. 450 doplatnih karata, evo stiglo je, za stajeće mesto za mokrenje u WC-u, za pisoar.
Pa molim vas, dobro, to nije skupo, ali evo, ovo, Rajko, nemojte mi reći, 750 doplatnih karata za parkiranje ispred zgrade na našem parkingu. I 150 samo za 2 meseca imate doplatnih karata za sedeće mesto u WC-u. Ali to se ne plaća, pa valjda bi ja znao. Rajko, gde ste vi bili prošle 2 godine? Nemoguće. Pa parking To je nemoguće. Najjača svetsko preduzeće. Nemoguće. Rajko, nije do mene. Nemoguće. Dobro, to je samo san. Šta je ovo? Šta je? Ovo je bila samo jedna popodnevna dremka u životu Trtice Rajka, poštanskog službenika. Čoveka koji je jednog popodneva sa obe noge ušao u zonu parkinga.